Pozdrav svima iz Niša, evo snimit ćemo jedan klip, nadam se da me lepo vidite i čujete. Bio sam na rođendanu jednom i malo sam umoran, sigurno 11 sati, ali ja sam teo ipak da snimim klip i tako, znači da kažem i odmah vidite šta sam ukucao autoban, to znači, dobro, nemojte da mislite da ne znam, da znate, kardinalna greška ako imenice pišete malim slovom u nemačkom jeziku. Znači imenice, bilo koja se, znači sve imenice u nemačkom jeziku se pišu velikim početnim slovom. To da znate. Za početak to mora da se zna, ali dobro. Današnja tema je put, izgradnja puta i evo, da vam pokažem, ne znam ovdje kakve će slike da izađu, ali evo autoban, taj autoput u Nemačkoj i izrazitog je kvaliteta, velika je debljina ovog asfalta i to je karakteristično za ove puteve. Mislim da ima jedan sloj betona, pa preko toga ide asfalt. Znači, jedan od kvalitetnih asfalta ima, mislim, kvaliteta, jedan od najkvalitetnijih asfalta ima Amerika, da li i Nemačka, ali mislim da je Nemačka bolja, ali nije bitno sad. Što sam te da vam kažem? Ne bih da zalazim u politiku oko izgradnje puteva, znači postoji dobri i loši ljudi, znači neću ja da vređam političare. Sad nije svaki političar isti i ne bi trebalo da ulaziš ti u to politiku zato što ti ne znaš lično čoveka i ti ne možeš nekom da pričaš o nekom čovjeku i da kažeš ti svi političari lopovi. Pa nisu svi političari baš isti, ali sad svako gleda svoj deo neki da odvoji i svako gleda da lepše živi. To sve stoji i za to se svako trudi, ali neko na pošten način, neko na nepošten, najbolje na poštena i to se na kraju vidi ko je šta radio i taj ko je nešto brljao nije dobro prošao. Nešto glavno što sam te da vam kažem je izgradnja puta u mom selu u Rožanju. Znači, znate vi kako to ide sporo sve, i kako može da se oduži i čak i nikada ne bude. Da ne upoređavamo mi ove autoputeve, ali ja sam teo čisto nešto da vam kažem. U mom selu Rožani je asfaltiran put i meni je to drago, čak će da se uvede kanalizacija, do neku godinu možda i voda, zato što je zagađena voda trenutno u mom selu, bit će ulično osvetljenje i tako, znači bit će kompletno selo. Zašto izgledaju lepše, zašto su na primjer lepše selo u Sloveniji? Samo zbog toga. Niti su nešto ljudi drugačiji, mentalitet jeste drugačiji, nisu isto Slovenci i Srbi, ali kažem, po izgledu sela, naprimjer, to smo upoređivali. Jednostavno, ima ljudi koji će to znati da poštuju, ima ljudi koji neće znati to da poštuju, znači, ja vidim kako se zaliču, znači, ono je stvarno strahota, ono je stvarno neverovatno. Ja ne mogu da verujem, ali naučit će se ti ljudi jednom kad zabrljaju i kada im kola odu u potok. Zato što odmah potok to Bože pomože da ne bude to. Ja želim svima sve najbolje, ali zna se sve. I drago mi jednostavno zbog izgradnje puta, nisam se tome nadao, ja mislim da će tu prolaziti i neki autobus i tako, znači, htio sam da vam kažem da ne gubite nadu. Moj deke govore da će to da se asfaltira, ja sam verovao njemu i htio sam da vam kažem kako može nešto u životu da se ispuni, kako može nešto lepo da se desi u ovoj Srbiji i da trebamo da poštujemo našu državu. I hvala puno na gledanosti i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Laku noć. Kali nihta.